Grad Pirot dobio je na konkursu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave 3 miliona dinara za projekat uz postavljanje tehničkih uslova za elektronsko povezivanje sa državnim organima e-upravom. Nabavkom nove računarske opreme biće omogućeno efikasnije umrežavanje baza podataka i unapređenje elektronskih usluga. Ja očekujem da ćemo za par meseci imate nove uređaje, nove kompjutere, da će naše službe bolje raditi, građani će kad dođu biće brže uslužiti, što je najbitnije za njih, efikasnije, znači neće puno da čekaju na šalterima, naši kompjuteri moći će da prihvate sve te programe koje trebaju da imaju unutra i mislim da ćemo na taj način nivo usluga naših prema našim građanima i tekako povećati. Vidojko Panajotović, zamenik gradonačelnika Pirota, kaže da se nada da će Republička vlada podržati i druge projekte Pirota. Ovo je jedan od dokaza da Pirot prvo ima dobre programe, imamo dobro da na njegovu rade projekte i mislim da ovo treba samo iskoristiti. Do sada je bila ne dobra, nego odlična saradnja sa vladom Republike Srbije. Ne vidim razloga da tako ne bude i dalje. Očekujem da tokom meseca i sljedećeg meseca i ministar Ružić dođe ovde u Pirotu. Fond Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave za razvojne projekte lokalnih samouprava ove godine je 320 miliona dinara, što je 32 puta više u odnosu na prošlu godinu.